Možemo ljudi. Savršeno. Evo, još jedna plinova u domu Drajkovića. Ali djevojčica, naravno. Je li poseban nekak osjećaj kada djevojčica dođe? Jeste, jeste poseban osjećaj, mada imao je jednog prvog sina, ali ono je malo dalje, pa tako da je, šta bi rekao? Da li ćete razlaziti poseban na djevojčica? Hoću, neću, pa ne znam, stvarno. Pa, hoću. Zašto ime Nikola? Pa tako su roditelji odlučili, ne znam. Pobjedničko ime, što je vaš ime pobjedničko? Pa najverovatnije, pobjedilo je. Slađena, na svadbi ti rekao da ćeš, kad budeš dobila sad ono, potrošiti sve pare koje imaš. Evo, sve sam porao. Da. Znači, torbi sve puno. Ništa kartice. Dalje mi je rekao da ti biraš popom, da snajku, za unuku. Znači, bit će dučalo, sad ćeš mu pokloniti. Pa jesam, dobili su oni sve i svašta od nas. Samo nekako živi i zdravi. O poklonima da ne pričamo, samo zdravlje. Ko sad priča o poklonima? Bitno je da imamo, da jedemo, da pijemo, da nam je dobro. Šta kažem? Jeste li navili zamljiva poslu dobro? Da. Kako je bilo? Kaže, kad se porodim? Kažem, pa jutro sam. Koji su vaši običaji? Kod vas su stalno srećne vesti, stalno su prinove. Koji su nekako običaji? Koja je tradicija kada kod vas dođe dete? Pa tradicija je kod nas, ali dobro, to se više ovde ne praktikuje, ovde sad sve nešto moderno, što se meni doduše i ne sviđa baš nešto mnogo. Snaha, valjda kad izađe iz bolnice, to se pogača, pa pile, pa sve ono redno, ali to je, ja ću spremiti po mom do sada. Kom se svidi, dobro, kom ne, hvala. Bađo, Đani je nikad mršavi, kako ti to komentariš? Da li si ti uticala na to da pjesmu? Slabo se viđamo, Đani me uposlio, u zadnje vreme radim puno. I eto, malo da ga odmenim, ja radim nešto drugo. Pa on kaže da je vi doprinosite njegovim fizičkim aktivnostima i da je on zbog toga još mršavi. Pa dobro, da li vi sve verujete, Đani, šta kaže? Znate da je on veliki šaljivdžija, pa šta ću? Znate, Đani kaže da se najviše rekreira posle dva noću. Pa posle dva nikad nije kuće, onda stvarno ne znam. Ne, radi tu rekreaciju, jedino ako ima košutnjaku, ne znam stvarno. Kuće, pa mislim, ne znam. Obično nastup kreće od 12 pa nadalje. Sad ne znam. A možete rekreirati na cenu? Misliš, u mesto? Dobro. Pa ja trčim u mesto, ali nikako da skinem kilažu, šta ću. Džajna mi je rekao da je mama nije se kradi kod svojom kisnikom. Ne, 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 čestitam su meni, Đani, možda ne znam, jesu meni. Svi oni koji su meni bitni su čestitali. Ko će sad večeras doći? E, ja sam u tolikom nekom bunilu poslano, stvarno, ojde, nemam pojma. Svi ovi bitni koje sam znala, koji su me zvali, ja sam ih pozvala. S obzirom da je Sofi moje punoletstvo sad 7. novembra, pa nisam htela mnogo ljudi da smara, iskreno. Jer za Sofiju spremam nešto posebno, zato što je to moja džerka, Zimica stvarno i moja džaniva, i zaslučivanja. A šta se to...